ovog, da kažem, posledovnog događaja ovde i naše aktivnosti ovde u Pirotu, mi ćemo obići negde oko 14-15 časova i opštinu Babušnica i tamo imamo, da kažem, zakazan sastanak i podelu članskih kartica i u Babušnici sa našim inicijativnim odborom, odnosno članovima inicijativnog odbora, tako da ćemo u skorije vreme i u Babušnici osnovati opštinski odbor Srpske stranke Zavetnici. Vidjet ćemo da u narednih, da kažemo, nekoliko meseci ceo okrug obuhvatimo u tim aktivnostima, s obzirom da nam predstoje, da kažemo, veoma turbulentne aktivnosti vezane za predstojeće i parlamentarne i lokalne izbore.